Matejić! Ćao ljudi, danas radim još jedan video. I danas je saplato tamo. Danas ćemo da radimo neki video bez ničeg. Sa ničim, samo ću nešto da vam kažem. Ako mislite šta je sa kamerom, zašto je malo žuto, to je zbog noći, zato što kad padne noć, kamera je malo žučkasta onako ljudi. I sada ljudi, vidite ovdje imam, već sam vam kazala kako izgleda soba, sad se ništa ne vidi, baš ništa. Ali se vide ove stvačice, onako, kad su upali svetlo, sad ne vidi sad svetlo. Super se vidi na svetlu ljudi. Ok, sada vidite, ja ću da sednem, ali ipak će da bude jedna mala izmena. Čekaj, ljudi. Ok, evo, nešto sam popričao za malo izmenu moj. Ok, to je bio moj kauč. To je moj krevet. I sada ljudi želim nešto vam pokažem. Kamera, gore, ustani. Sada želim samo da vam kažem da će biti uskoro moje epizode sa čudnim voćima. Znači ovako, ja vam dovedem neku voćku. I onda vi je gledate kako ja jedem, neka čudna voćka. Ne znam da li znam jednu voćku koja se zove pitaja, ne znam da li postoji, ali neka voćka postoji koja se zove tako i nju ću da uzmem i ješću je. Onako ću da probam, daću joj broj za koju joj treba i vi ćete da vidite kako to izgleda. Biće super, biće epizoda 1, epizoda 2, pa onda epizoda 3, imat ću puno onda voća i ljudi, to je to. Sad još jedna mala izmena, bit će ove male izmene u nekim mojim videosima, ali sada u ovom videu će da bude isto, ne znam da li će biti u sljedećem videu, ali sad ću da udarim malu izmenu. Ne, nego za malo ispadne kamera, ovako, kamera sad ovdje. Sada, vidjeli sad mene, vidjeli sad sve, pa zato Luka Matejić. Opet bye bye.